stabilan stream zaslužan je A1, a Martan je zaslužan da vam kaže koji broj je. 850, opa, vidiš, dobar. Jubilarni, jel? Šta ima? Evo, rijevo kad imam priliku gostiti nekoga koji ima jači kanal od nas, a da je u Hrvatskoj, ovaj, to su većinom ljudi Srbije. Da. Ali sam ja jači. Da, je, je. Da, hvala što si me pozvao. Da, je, koja je tajna toga, mislim, ono. Mislim, dobro, znaš šta, prije je bilo čak, sad kad malo razmišljam, prije 3-4 godine, ne znam gdje su ti ljudi, ovaj, kako se zove, Lazy, koja još bi, ne znam više koja, bilo je tu neki gamer. Tu su još uvijek. Jesu, da, da. Ne pratim baš to toliko, pa onda nisam ovaj, ali bilo je nekakva ekspanzija, pa onda to u jednom trenutku stalo, ali ti si ovaj konstantni rast imaš. Je. Zapravo smo u isto vrijeme nekako svi krenili, ali nekako se meni zadržalo ovih dugih 7 godina. Pa znaš što čini mi se da ti imaš nekako najraznovrsniji, ono, mislim sad, program od ostalih, jel? A mislim, ja za sebe kažem uvijek da snimam doslovno sve što mi se dešava, gluposti koje god da mi se desi kroz dan, valjda je ljudima zanimljivo, nemam pojma. Kako ti trendizi, ovaj, kako to funkcionira, mislim sad, možda gledatelji zanima, sad malo ću onako kroz neke najosnovije stvari, jer ima dosta ljudi koji žele pokrenuti svoje kanala, čini mi se da onako da što više kanala to bolje svima, ovaj, bar mi se tako čini nekako, evo. Mislim je, ali ja kažem svima nemojte, jer tipa ja sada sam krenuo, ne znam bi li se ponovo upustio u ovo. I da, kad si krenio to, ono, nekakve te... Ja sam krenio odmah u prvom srednje, sa 15 godina otvorio YouTube kanal, jer sam upisao grafičku školu u Splitu, onda mi je bilo prva i druga godina fotografija i video, pa mi je postalo zanimljivo snimat se, ono, snimao sam skečeve doslovno. Ali da, ne znam jel bi rekao nekome sada to krene raditi. I mislim da je sad puno teže nego što je meni bilo kad sam krenio, jer sad ima milion ljudi koji žele to i bave se time, a u startu je bilo možda, nemam pojma, 5-6 ljudi koji su se bavili, pa je bilo lakše. Pa dobro, da, bilo lakše možda, ali mislim, čini mi se da je sad koliko je teže, toliko je lakše i koliko je lakše, toliko je teže nekako. Ima nekak svoje parametre po kojima jedno i drugo, jel? Mislim da se ljudi zapale za valjda novce i brzu slavu i da bi svi sad to odjednom volili. Pa je, pa mislim, može se zaraditi, može. Jel bi ti znao, može li se zaraditi? Pa ja mislim da može, da. A ne, vidi, znaš kako, iz moje perspektive, znači ti sad nadovezati na to, čini mi se da moraš puno, za razliku od prije, moraš puno više kontenta, samo kontent pumpati non stop ovaj. Što se tiče zarade, mislim da je osobno prije bilo teže jer nisu htjeli ulagati novce u to. Bilo je u marketingu staviti za nekoga koji ovako random snima gluposti iz svoje kuće, to se nije dešavalo. Sad mislim da lakše ljudi dođu do tih nekih suradnji, ali da, treba puno više, stalno, konstantno, svaki dan bi trebalo izbaciti neki video, nešto. Da, to je zbog algoritma, vjerovatno. A mislim, nam pojme, ja se bar trudim da me ima svaki dan, bar na jednoj platformi, društvenoj mreži, na jednoj sigurno. A ti si onako dobro to, mislim, ja gledam neke, gledam recimo meni Mario Vreć, ovaj, u Srbiji, ne znam, pretpostavljam si gledao nešto od njega, ovaj, on mi je vrlo zanimljivo, ali ti onako radiš, nekako kažem, imaš više tih nekih, kako bi rekao, špranica, dobro, neka si se ja to upisao, pa ćemo kasnije, ono, konkretno. Od jedne druge, ali onako imaš par špranci i onda izbaciš kao nekakve epizode u pojedinim serijalima, jel? Da, jasno. Zapravo, ne volim da je jedna tema kroz YouTube kanal, pogotovo ako to se tako radim, ima noća da ljudima dosadi. To sam radio u startu i onda sam tipa sam fura skečeve, pa bi ljudima dosadilo nakon nekog vremena, samo shvatim ono, ne, treba nešto novo doda, biti, nemam pojma, sad sam doda kuhanje, putovanja, podcaste. I super stvari kažeš, to smo malo pripričali, a prije imaš pozitivne komentare, ono, znaš. Jako puno, da. Da, što je dobro, ovaj, mislim, neću reći da imam ove svoje reptile, ono, svoju vjernu vojsku, ali čini mi se da nekad znaju biti prilično negativni komentari, ovaj, kod tebe su dosta pozitivni, pa sad ono logično što ljudi pitaju kao brišeš li komentare i to, znaš kako to kupuješ. Ne briše ništa, ali mislim da imam publiku valjda koja se toliko vezala za mene da imam osjećaj ko da me smatraju dio obitelji, što je super. I meni su pretežito to cure koje me prate i pristojnije su, rekao bi. Pa je, ne, upravo su 100%. Ovaj. Vidio sam da su ono, kažeš i kad su pozitivni komentari, ne možeš ti ni obrisati to, mislim, ti kako pričaš komentare. To, zapravo, ako se desi da ćeš ih početi brisati, samo će ti biti onda zašto brišeš komentare. Nemoj to, onda se ne isplati. I stvara se ogroman hejt, ovaj, bilo šta. Ali imam ti cijelu listu na YouTube-u riči koje YouTube odmah eliminira
i ne stavlja u komentare, ne želi, jer sad nema razloga da mi se nakuplja napojma loša energija ljudi, nek piše negdje drugo. Pa dobro, mislim, to je svako ima, ja mislim, jer ono može u krajnjem slučaju biti, pa neću reći utuživo, ali možeš ono ljudi vrijeđaju, ne druge brutalno baš ono da. Opasno je vriđaju, ali sad sam skužio da to me neki da neko priča da i to sad postaje čak ono kažnjivo, pošteno kažnjivo, tako da mislim da će to ići lagano, sve niže. Pa ne, vidi, ja sam ti protiv nekakvog kažnjavanja, ali sam protiv toga da se ljudi stresaju ko manijaci, ali ne znam kako bi to da, spriječio. Da, tanka je linija između toga. Pa treba bi nekako svijest podići ovaj među ljudima, mislim, vrijeđanje. Evo sad, to sam stavio jednu od prvih tema, pa da, pošto mi onako čini mi se dosta aktualno ovaj, diglo je tu razinu, divljanja na jednu višu razinu, a vezano za YouTube i stalno me pitao da s nekim o tom popričao, ne znam, pratiš, pa vjerovatno pratiš ovaj Baka Prase i Mitrović. Mitrović ovaj sraz, jel? Opasna muda ima Baka jel, Prase, ono opasna da se ide igrat. A mislim, prvo moram razdvojiti da Srbija i Hrvatska, oni nisu, znači naš show biznis njihov, to je skroz drugi svit. Kod nas to nekako sve slabije, mirnije, ali... Da, kod nas kažu, nema pravi zvijezda, a u Srbiji ima baš... A to bi ti ja rekao, ja imam osjećaj da je kod nas zvijezda, nemam pojma sebe i ne znam koga bi rekao da bi ljudi baš... Da kada vidiš da ušeta u prostoriju, ono jebote, led, ono baš wow, moment, nemam pojma. Baš su to neke priče sa prijateljima, ne znam koje su bile ovaj, osobe koje su izletile van. Ima još nam nekog osim sebe, čeka sa baš razmišljam. Pa ja bih rekao, nemam pojma pokojni Oliver, ali ekipe. Ja sam rekao Oliver, da. Kužiš, i mislim da bi i za njega bilo, jer je, ima još da bi ja dostupniji ljudima. Rimac možda. Da. On je isto onako, imaju ekstremno pozitivno, ekstremno negativno, što je dobro u biti. To jedno sam ga sreo uspjeti, horda ljudi iza njega šeita. Jedan čovjek. Sad smo vidjeli Vucu ovaj, u majici podcast inkubatora, Vucu je recimo takav isto. Je, istina. Ja, da. Je. Zapravo dosta te starije ekipe koja nije toliko možda nužno na društvenim mrežama bi rekao da je pored sebe. Ali da, Srbima je to puno jače. Je. A za njega, on je, za Bak Prase, on je dosta hrabar. Dosta je krema. Pa ne znam ovaj dogod. Mislim, jesi vidio si ovo pjesmu neke što sad izbacio? Je. Mislim, ja osobno ne volim. Ne gled, moraš upratiti logično i iskočiti iz paštete, ali... Meni je to shit content, nemam pojma, ja ga ne volim. Ne sviđa mi se, ne prati. Ja sam totalno ono, daj budi miran, pozitivan, ne moraš čačkat sve ljude okolo, ali... Da, mislim, koliko sam shvatio, nije to, nije on je rekao nešto vezano za nekakav honorar, što nije, ne znam što je bilo. I onda sa druge strane naišao na salu uvreda i onda je on vratio uvredama i onda se to samo, ono, kako bi rekao... A mislim, Mitrović je poznat, on dira, ne da se da ga se dira i to je to. Ne bih rekao da mu je bilo pametno, ali evo, kad se već zauvalio, baš pošteno dobro ide unaprijed. Da, pa da. Nestaje zapravo, on samo ide još jače. Jesi to događalo kad uopće vani na YouTube? Mislim, ono, braća... Paul... Da, ono, Paul i oni su to, su oni baš bili, ja mislim, prvi koji su tako cimali sad u zadnje vrijeme. Ali nemam pojma koga bi još rekao. A Logan Paul se opeka, i on se opeka. On je snimao nekoga u Japanu, u šumi, obišenog čovjeka. Da. Nije mu bilo potrebno. Da. Pa dobro, ali znaš šta, oni rade tu nekakvog sportskog, mislim sportskog. Ovaj, idu boksat barem ako nisam. A da, jesu sada, ali prije je doslovno baca tanjure po stanu i to mu je bio ono YouTube video. Da, je. Da, ali ono, kažem, boksački, u biti, kao ljudi vidim komentarima, kao, mislili su cijelo vrijeme to zavjera njih dvojice, da Mitrović ubaci Baku Praseta u zadrugu, znaš da to je. E, ali nisam ni ja siguran. Mislim, ja sad malo kad se krećem po tom svitu, ili dobro jako to rade, ili se stvarno pokolju, ali sve više ja počinjem sumnjati u takve stvari da su ono, stvarne ili su se dogovorili, ali... Možda bolje ni ne znat. Misliš da je moguće da je dogovor nekakav? Znaš kako misliš, čini mi se da su jedan drugi pukli ko sjelica, znači, a to mi nije neke kola da je dogovor u pitanju, nemam pojma. Ovaj. Da, pare, obojica pare, ali mislim, bili bi ono jebeni glumci da mogu to iskendlat. Pa je, da. S tim da je ono, mislim, Mitrović je... Može bi mislim da bi on mogao, na primjer, to. Za Baku Prasita, da, kažem, ono što se čini meni nekako onako, sa strane kad gledam, ovaj bi mogao, može biti potencijalno i opasno, ne znam. Apsolutno.
Da, mislim, ne znam. Ovaj. Zabojim komentirat, a ne on. Pa da, da, da. Jer je tako, sve jedno. Zanimljivo, mislim da je, ne znam, Martan bio ili Zinke, mislim da sam dva puta već pokrenuo tu temu, Baka, Prasi, Mitrović, niko ne želi pričati o tome. Svi su ovako, jel da? Da, niko ne želi pričati o tome. Znam, ono, mislim, ljudi, šta? Pa nisam ja uvijek. Svi pričaju o tome, samo pa, da. Nismo mi ovdje, imamo pravo. Ek se čačkaju, zašto ne Isuse? Zanimljivo je ljudima. Pa je. A mislim da i oni obojica shvaćaju da je ljudima fora zanimljivo, gleda se i pegle. Zanimljivo, svaki dan je nešto novo, a i ovaj, gažem, ova pjesma sa što neke izbacio, ovo je baš... Ovo je baš, ja stvarno imam visoku toleranciju da ludilo, ovo je baš onako, par ovih stihova, ja ne znam, ovaj. I što najgore, kao neko, kao, jel to utuživo? Pa ne, ono, mislim, ne, nisam siguran, ovo ga je tužio već 10 puta do sada, šta? Dobri odvjetnici, zabavno. Mislim da je samo na kraju dana obojici to dobra korist i zabavno. Pa je, čini mi se da ovaj kad s ovom zadrugom, ako nije to pitanje, da bi mogao biti dobar boks meč između dvojice. To bi recimo volio pogledati. I platio bi pay per view. Svarno. Ja, pa ko ne bi, ti ne bi gledao ovaj. Pa gledao bi, logično. Martine bi gledao? Naravno. Pa to bi bio meč godine. Je, bija bi. Sigurno. I mislim da bi dobro ovaj, idem do te razine da mislim da bi to pariralo braći Paul po pay-per-viewima koje su ovdje prodavali. Mislim da bi, i to samo kod nas, samo na našem tržištu oni bi s brojkama parirali ovima, jel? Meni je nerealno, on je jučer objavio, kad prekjučer, taj DC, je, on ima milijon i nešto koliko već pregleda, ovako, ludilo. S tim da vidio si vjerojatno i DC-ove od ovoga, što je snimio u Pinkovom studiju Mitrović s onim nekim, ono je nisam. Cringe alert 10.000, znači ono je nešto najlošije. Ovo mi čak i dobra pjesma. Ja, aj, meni ne. A pazi kuš koji je užas onom, s ovom pjesmom koja je onako, ide, ono, ulazi u uho, pa to će djeca pjevat na ulici. Zamisli Mitrovića kad bude prolazio, onda djeca mu to pjevaju. Pa neće djeci vraći. A mislim, meni je i zato, meni se desilo da sam tako zna psovat u videima i onda to sad sve više cenzuriran. Jer sam ti jednom došao doma kod svojih, išla se javiti na pamet teti i dici. I slušam dicu kao govore iste fraze koje ja govorim. No, ima psovki. I onda se baš stanem, želim li da dite od 9 godina to kupi, govori i onda se pokušava malo ono smiriti što se tiče toga. Makar znam da nije moja odgovornost da ih ja, nemam pojma, odgojim ili nemam šta god, učim šta će govoriti. Mislim da to više na roditelju, ali da ni roditelji ne prate šta pa dobra, je gledaju. Što sam vidio nekim onim kao kad gdje si intervjuiran bio po medijima i gdje ti pišu imaš veliku količinu te dječje publike i onda je utjecaj vjerojatno veći. Mislim, ja nekako uvijek odbijam ono da da ja ili podcast imamo nekako sad ono, utjecaj, da je, mislim, moguće da imam, ali ono... Nemaš sigurno na neki disclaimer način, da samoga ali... sebe odmah opali, znaš ono. Ogradiš se. Da. Ogradiš se od samog sebe, da. Imaš, ali kaže, nije na meni da to, nemam pojma, ono, učin dicu šta i kako treba. Ako ga žele gledat, mislim da im roditelji znaju šta gledaju. Pa dobro, kod tebe sadrža onako dosta, kak bi rekao... Family friendly. Da, family. Udariš ono kvačicu da mogu gledati, znaš, nešto ima. Ne, čak stavi, nije sad namijenjen za dicu, ali... Nasta, a, jer to kad staviš, onda ti ga malo YouTube, ga algoritam ga ne voli. Mm-hmm. Tako da... Pa znaš bi da to stavio. Da. Jel imaš onako horde, kako bi to rekao, obožavatelja kad te vide ti klinici? Jesi imao, sjećaš se ono sad, ne znam koliko je sad to više aktualno, prije 4-5 godina. Kao dolazi youtuber popularni u shopping centar. Je, to sam ti ja radio. Meni se sad publika malo promijenila. Ta generacija koja je počela mene pratiti, ima noće da su odrasli. Sad je to većinom faks, mame i ima jako malo, zapravo ne bi uopće rekao da ih ima puno te dice koja je, nemam pojma, osnovna škola. I ono, ne idem ti u shopping centar vikendima jer je to nemoguće, to ne mogu izaći, maske su bile super, ali meni bude glupo pričati o tome jer se ja uopće ne vidim. Ja ti se stanem zapitan šta je to da neko dođe i kaže ej, ja bi se slika s tebom, jer ja doslovno snimam gluposti što mi se dešavaju u danu, samo valjda kako te ljudi gledaju, svaki dan se povežu, ali da, ne izbjegavam shopping centre, pogotovo jer mene uvati napadaj panike. Zbog čega? A ja ti mrzim kad je milion ljudi oko mene, još sam ja ovako dosta paničar sa strane, da to izbjegavam, ali da, ti meetupovi su se dešavali, da ono, zovne te, nemam pojma, brand, dođi u moj ili trgovinu ili dođi u shopping centar, pozoveš ekipu, to je znalo biti 1.500-2.000 ljudi u shopping centru. Uje.
super, ali ono, ja, bolje, onda kad znaš da se ti 2500 ljudi moraš slikat, onda si tu narednih 5 sati i ono, skupiš mononukleozu umeđu vremenu jer ono, svi ti dolaze, svi bi te zagrlili, pričali. Mm. Super, ja od tih ljudi živim, ja te nikad nisam tip koji će doći reći ne želim to raditi, ali da je naporno, je, trebaš 2000 ljudi istrpiti. Je, pa to su nevjerojatne brojke. Mislim, meni zna biti nekad intenziv, znaš, ono kao fotografiju. Nemam ništa protiv toga da, znam, da se razumijemo. Jedino što bude mi onako, s jedne strane smiješno, kad neko ko se s tim ne bavi... Gleda sa strane. Ili neko, neka mlađi koji bi željeli kao da bar ja, znaš, da bar se ja tako, znaš, da me... Pa to je, ja ne znam zašto bi... Mislim, nemaš ništa protiv toga, pretpostavljam, ali ne možeš razumjeti zašto bi neko to baš želio, jel? A jel mislim, da, ja, ono kao, želio biti... ja sam ti ja bit, nemam pojma, ono, ja sam uvijek govorio, ja svojima želim biti lik koji se zakači za kamion, odnosno ovaj, za gradsku čistoću, šta, prazne kontejnere. Mm. Mislim, samo je novo doba došlo, ali mislim, ovoj generaciji starijoj teško razumi da je nekome cool biti youtuber. Mm-hmm. Meni je još uvijek teško, jer ne vidim da je to, ali mislim da će dolazi samo sve više i više. Pa da, mislim na ovaj moment da neko želi biti poznati, on kao, želimo biti poznati Slavanka na rastu, znaš, on kao... A mislim da smo svi to imali kod dica, da si gleda uvijek neko, bar sam ja, nemam pojma, ja sam gleda, možda bi volio imati nešto tako. Kod djeca, da, htjeli smo biti astronauti, ali ono, kad imaš 25 godina, da. Pa onda hoćeš to i dalje, istina. To mi malo onako, naš... A samo što je toliko to bez veze. Jer mi je našla smiješno mi kad ti kažeš super su mi došla maske. Ali ja sam inače bio ono, kontra tih nošenja maske, ali meni isto bilo super kad sam masku pa mi ljudi ne potlaju. Ja sam obožavam maskera i toga mi ti uvijek maska, kapa i idi. Ma, top je. Da, je ne skuže, ne skuže mi. Ja, ali opet se uvati da... I okej, okay, sasvim je okej. Okay, ono, znaš kad hodaš pa te onako značajno da neko pogleda. Ali se ljudi počnu pripoznavati, bar mene, da, po hodu, držanju. Pa mene sleđa, ja sjedim ovdje, to mi je najčudnije. Kuži sjediš i ti koji svom sadržaju više manje pričaš u kameru, da te skuže sleđa. Da, se. Kako je? Da, navijama. A zato što sam dostupan, konstantno. Na tebe, Martine, ovaj, da te skuže ljudi? Pa, kad sam s vama. Da, Martan je. Da, pa dobro, to će doći ovaj, i to. Ali ja ti to ugodno, ono šta kaže. Pa ne vole, pa te želimo da bi se... da bi se bija tu, pljunio sam. Ali nije, vidi, pa... pretpostavljam da mi se radimo to što volimo, nije sad ono da... Apsolutno. Bio predumišlja, ne znam, da te prepoznajem na ulici, ono, mislim. Mislim, to dođe jedno s drugim, jel? Jasno, to je bilo nešto što je logično da će se dogoditi. A i ja isto mislim da ono, moraš voliti sebe u nekoj... većoj dozi da bi bija ispred kamere i pričao u kameru i eto sad ti prodaješ priče o nečemu, šta god pričaš nekome u kameru. Moraš se malo voliti. Pa to sigurno je. Da, ali moraš, ja nemam problem s time, nikakav. Moraš se voliti pametovati. Da, je. Samo ja nemam problem. I mislim da sam u nekoj normalnoj dozi, da dogod je to okej. Okay. Pa je, vidi, kažem ti, komentari su jako pozitivni, što znači da ovaj, ljudi vole sadržaj, a to ti je ono nekako najbitnije u cijeloj priči. Ovaj. Je. Da, mislim, sad to sam isto stavio kao jednu temu pa se nekako nadovezu na ovo, ovaj, kako ljudi postaju zapravo viralni preko noći, evo recimo, ja ne mogu shvatiti kako je njima, znaš, ono, ok, kad ti gradiš svoj sadržaj, recimo mi radimo već, ti radiš i duže, ali radimo 5 godina ovdje podcast i znaš, ti kroz nekakav vremenski kontinuitet ide, ali ovaj, recimo ovaj efekt PC, koji je ono nov name li kao pjevač koji je inače poznat iz mislim, reklame. Mislim, ja sam njega zna. Piše ovako. Pjevač koji je poznat iz reklame za mršavljenje. I to ti uvodu člak, mislim, znaš, to je već onako... novinari su isto specifična sorta kužiš, ljudi. Znam ali... kako je njemu, on je onako anoniman, prepoznaje ga vjerojatno prijatelji po Splitu, ti si Splita pa... Ja sam zna, da, zato što sam ja odole, ali... vrlo brzo će proći i sve to što postane viralno odjednom, bar se meni pokazalo da doslovno ispari u roku, nemam pojma, 3 tjedna, doće neko novi, neko što će napraviti glupost i bit će tu prvi. Da, tako da će se brzo zaboraviti na pejcu, vjeruj mi. Njega su se mediji baš uhvatili, ono, ne znam, to je... Pa da, to koji Grašu, koji imaš uvijek ekipu koja se... Kuša, ali dobro, Graša, znaš, Graša, ajmo reći, kužiš. Ovo je, Grašo ja je ime, da. Ja ne znam kako se ovo moglo dogoditi uopće, znaš. To mi je onako, apsolutno, on je neku presicu na kojoj je rekao komu je... A mislim, nije ni da nije napravio ono sranje, baš je pošteno napravio sranje, pa sad
Ljudima je zanimljivo, a svak će ti se uvati za to. Meni je bilo zanimljivo čut. Pa meni, ja sam umirao od smijeha. Ljudi, ja najbolje su bili kao, zašto Biku otvara to sa pecom? Pa zato što otvara moj. Nisam toliko otvora članka, ja sam čitao komentare, iskreno. Da, evo, uf. Ja ti imam sebi, to zovem svoj guilty pleasure, na večer kad legnem, imam 15 minuta čitanja face komentara ispod članaka. Omiljeno. To mi je najjače. Onda vidim ono, tetka svi komentiraju, onda ono, ljudi su se... Me ja sam stavio neki dan, znaš kada je bio ovaj derbi, Hajduk Dinamo, pa sam stavio ko će danas pobijeti u derbi, umislim na derbi Peco versus Tina Katanić. Znaš da je Tina Katanić... Koliko si skupi, ako lajko. I komentari, znaš ono, imaš u kladionici iz 2 u 1 kao. Jasne. Ovdje Tina iz 3 u 1. Onda, Peco zabijaju i kod kuće u gostima. Umro se od smijeha. Kuž, dobro, možeš ih naložiti ovaj ponis. Apsolutno. Dobro, kreativno. Ali to je u biti čini mi se da na Facebooku dosta. Najljuči su komentari, ali najsmješniji. Je, istina. Obožavam prati Facebook komentare. Meni to nema ništa luđe. Gdje su ovaj, osim YouTube-a, gdje su još ovaj, kako bih rekao, aktualan? Na Instagramu sam vidio. Na TikTok, jel je? Na TikToku sam u zadnje vrijeme, jer sam skužio da mi najbrže raste, jako mi je kratak format, svidio mi se, YouTube radim 7 godina, onda mi je malo, ne bih rekao dosadija, nego mi je, samo mi treba pauza i ono, izbacujem ja još uvijek videa i sve to kontinuirano, samo je dosta slabije. I na podcastu sam, i to je to, da. Da, htio sam te prvo pitati to za TikTok, koja je fora s time, mislim da... TikTok gazi je doslovno sve medije više manje. Gazi, sve društvene mreže. Šta je, više ne znam, to društvena mreža, streaming servis, sve nerealno. U jednom. Znači, sad nedavno sam postavio video i to ti je općenito šta gluplje objaviš, to će ti bolje proć. Objavim video i odem, to ti je bilo, nema pojma, 2 popodne, odem doslovno samo ubit oko na sat vremena, probudim se 500.000 pregleda, sat vremena. Ali to je ono, nema platforme gdje ćeš to dobiti, te brojke. Tako brzo. Mene je zanimljiv, ja ga volim scrollat i ono, kad nemam šta raditi, upalim prvo TikTok. Da, te brojke su mi biti fascinante, mislim, pretpostavljam da su točne brojke. Brojke su toliko nadrealne da je ono da... Mislim, polako je dolazio kod nas, nije ono zaživija, ni meni se čak nije sviđa. Da, ja ga uopće ni nemam, pa onda... Bilo je uvijek u društvu od te starije ekipe, ma ne, to je za dicu, plešu na toj aplikaciji, to je to. Zapravo sad gledam, ima više starije ekipe. Ljudi te čak čudno gledaju kad ne kužiš neke slengove koji se pojavljaju i popularni su na TikToku. Da. I to rekao bi sad baš neko zanim, bar među starijom ekipom, sad u jedno najmanje par mjeseci. Je, postalo jako. Prije dva slučaja. Meni mater ima aplikaciju i ona dan, na kraju ono dođe s posla, otvori lista TikTok radice. Da, eto. Ali vidiš, mislim, i YouTube sada puca to, znate vide, Instagram je prvi krenio, Facebook... A mislim, ti reelsi su dobre, ali mene nije zavatilo, ja još uvijek uđen radije u ovaj TikTok i gledam. Ne znam, nisam baš osjetio da mi je reels nešto zanimljiv. Da, ja nemam pojma, ja gledam bilo koji te kratke vide na društvenim mrežama, ako gledam nešto drugo, pa ako mi... Nešto bude, iskoči pa da pogledam, ali ovako sad TikTok vidim da je, šta mi se čini problematično, što klinci ko hipnotizirani 2 sata samo tup, to mi ono, ja malo mi to... Ja se znam uvatit. Ne 2 ure, ali se znam uvatit po 45 minuta da lista. Je, pa i starija ekipa, sumnjam, naduva se pa samo pegla, to je možete 4 sata tako gledat. Apsolutno. Još ti filujete isključio sadržajem koji je ovaj... Ali to je nerealno, ne znam šta i kako su oni napravili... Znam se desi da pričam o stvarima onako sa strane, doslovno glupo sve od tega TikTok. Da. Čak ono su ovatini jel promisli i jebote pokaže mi se na mreža, ali baš je nerealno koliko dobro prate algoritam. A jel blokira nekakav neželjeni sadržaj i to? Mislim, nama je, što je nama, Marta, nešto nama ugasio ovaj... Da, ali ono, znaš, zajebanci je Japanac. Kaže, di si bio 91. A blokira, ali mislim da ti više... Da, bloger Krule je rekao da... A to ti je neko prijavio. Da, žene vole da... žene namjerno prolaze pa ne bauštele da im muškarci zvižda kao, znaš. I kao seksistički sadržaj, ono zajebancija, znaš. A to ti prijave. Mislim da nisu oni toliko to razvili, osim da ne prijavi. Uši jedno i drugo su zajebancije u biti, to je, mislim... Jer društven... A mislim da smo mi malo ko ljudi postali pahuljice, pogotovo na društvenim mrežama i da ne smiješ više ništa reći da se neko ne uvridi. Da, i onda, ono, ja osobno biram radije šutit nego išta i ti bocnit malo jer
Ono, satrčete. Je. Dobro mi ovdje baš, ono, naš... Ne, baš od lakera. OSDR je žestoko, da. Da, ja se dosta cenzuriram. Mislim, nekad je bolje prišutit, bar u mom slučaju, nemam pojma. Pa je bolje, nekad je bolje prišutiti, slažem se s time, da. Sad vidio sam da ovo je sad aktualno za stand-up komičare, što su ovaj, to, ne znam, si vidio, ono... bilo su nekakve, mislim, šale o silovanju, sad je to vrlo upitno, jesu li to bile šale o silovanju. Da. Vidio sam kakva je bila šala. Sad je to šala o silovanju ili nije, ali okej, ja sam zato da priča da stand-up komedije, apsolutno... Šta god je, a... Znači imaš pravo pričati o čem god hoćeš po meni. Da, pogotovo ako znaš di dolaziš, na koje mjesto dolaziš i moraš se znat pripremiti da doslovno on može reći šta god hoće i to je tamo prihvatljivo i čao, možda van toga te prostorije nije. Meni osobno ima noće da je bilo skroz okej, ali da... Pa da, ali to je samo sve šire, u biti čini mi se to sa društvenih mreža. Sada sam mislio da na TikToku nije tako, da je na TikTok malo otvoreniji kod Twittera, ali čini, evo sad... Jo, mislim da je Twitter daleko najbolje od njih svih. Da, Twitter malo da je previše otvoreno, osim kad ti ne blokira cijeli profil. Da, je, nemam pojma ovaj... Ma TikTok je, postaće to ko Instagram. Instagram mislim da je najstroži, jednom ti se meni desilo, objavio sam ti story ujutro, za zebanciju, ne znam da li da se umijem ili ubijem jer mi se spavalo. Doslovno, to je neki dida Srbin na nekom, nemam pojma, intervju rekao. Meni je stavilo u shadow ban, niko me nije mogao naći tipa 3 mjeseca, nigdi. Zato što kao sam potica samoubojstva. Bila je zebancija. Da. Ali ne može to nikome objasniti. Pa znači, kad nema ni umjetna inteligencija, a ni prijavljači, smisla za sarkazam, ironiju i bilo što, to je ono. Pahuljice. Da. Pa nije čak pahuljice, nego ne razumiju što mi najgore, znaš. Čak i ono ne skuži foru, pa to mi najgore. Da, ono. I onda idi, prijavi. Najlakše. Šta prolazi ovaj danas na YouTube-u, mislim, generalno? Prilagođavaš svoj sadržaj nekakvim trendovima, mislim, pretpostavljam da kad vidiš a ja ne neke više. Strane YouTubere, ovaj nešto, ništa. Ja ne, prije jesam to radio i prošlo mi je super, tipa... Uvijek ti radim, bar kod mene ti to ide na kanalu, da jedan period furan, nemam pojma, jedan džir, tipa sad su putovanja, kuvanje i to. I onda skužim da se, nemam pojma, nakon 2 godine ljudi zasite i onda da nešto totalno novo. Ali da, ne trudim se više toliko pratiti šta je nešto prepoznat. Uvijek znam da će, nemam pojma, neko svjetski poznato ime proći dobro i onda pokušam naći, nemam pojma, omiljeno jelo nekoga i onda napravim to jelo, pece. Ali ti je... Da, bar pece. Mogli bi tražiti sada. Da. Njegov je svako omiljeno jelo. Istina. Tako da... Da, ne trudim se previše pratiti trendove. Čak ni na sad ti spominjem taj TikTok, mislim da ono, tu se lako probiješ ako pratiš trend, ali ljudima postaneš dosadan jer to napravi 20 ostalih ljudi, tako da... Ne treba. Pa da, mislim, dobro, iako, ono, naravno ja nekad ovo, kad bude nešto aktualno... Ti ste šta vam je vruće ovdje, jer vam to ljudi govore. Da, vjeruj da je, nisi jedini, ali sad je ono, nimalo vruće kako zna biti ovaj, okay. Da. To znači, imati ona fora sa drvenim šporetom, mi moramo osmisliti bešovnu klimu, kužiš ovaj, nekako. Jer klima ima, ali jako bruji, kužiš. Vjerovatno imaju neke bešovne, pa evo. Tribali bi. Treba nam neko, pa a glupo je kupit, ako neko može dati ovaj sponzorski, znaš kako. Apsolutno, ne znam šta čekaju da, više. Mislim da je to, već smo 100 puta kukali ovaj, pa ovaj, neko treba, Philips ili treba neko čuti, da. Da, pa dobro, YouTube je onako, čini mi se isto još nekako malo u tom smjeru ovoga, da se treba ipak pripaziti, ovaj, ne samo ključne riječi psovke, nego i generalno šta se priča, kao da nije nekakav kontroverzan sadržaj. Jel? A to je čak upozoriti, ono, ja kad stavljam video, svaki mi bude, nemam pojma, jer se spominje alkohol, droga, nasilje, onda obilježiš ako se spominje, ne spominje i mislim da ti onda zapravo samo... Ako staviš da se nešto tako spominje, mislim da ti video ide slabije s pregledima i takvim pizdarijama. Da, dobro, nama bi ona svaki trebao ići, ali ne ide. Ali vi ne stavite. Vi ignorirate. Moguće i to, da. Ne znam što ja ne stavljam. Tu je Martin je ovaj krivac, ako je da. On sad ne čuje. Da, eskiviramo.
Ne znam, ovaj, ne znam u kojem smjeru to ide, da, ali čini mi se da, kad su već spomenuli ono naš baka Prase Mitrović, čini mi se da u Srbiji, da kod nas se puno više prijavljuju neke stvari u Srbiji, kakav sadržaj izlazi na nekim kanalima. Ja mislim da oni mogu napraviti šta da, god žele. Pa, baš to, da. Zadruga je na YouTube-u se vrtio, mislim. E, ali ta zadruga je ludilo. Ja jutro sam se uvati, ja idem upalit. Samo da vidim jesu se potukli. Meni sad više stvari jesu se neko potuka ili nije. Ali mrzim sam sebe jer mi to postane zanimljivo, ali zanimljivo je, jebi ga. Da, ja nisam to toga uopće pratio prije, ali sad znam pogledat ono, kad su bili onaj Bugarin, Golubović protiv onog Uraša, to sam gledao ovaj. Kad se pošvarao pa su zletili van, taj lik vrijeđa i to. To znam baš pogledat, nemaju ovaj. Ono dlake na jeziku, ali oni su takav narod, to vole i to je to. Da, ali me čudi kako je naš, ma neću reći YouTube da progleda kroz prste, nego kako ljudi manje prijavljuju to. To mi je onako... Čini mi se, možda je moj dojam krivi, ali mi se čini da se kod nas više prijavljaju. Sigurno. A ja ti za Srbe uvijek kažem da su vrlo specifičan narod. Vrlo oni vole taj show biz, to ludilo, to... Ja vidim po svojim prijateljima, tipa ja sam svim prijateljima iz Srbije penzija jer ja ne izlazim u klubove, ne uroljam se ko budaletina u klubu, nemam pojma, ono, njima ti to sve zanimljivo, meni nije. Ja sam njen stari dida koji ode leću 9:30. Ono, ja sad za auru bi inače spava. Da, da, pa dobro ti si ovaj... Penzija. Ali ne, vidi, ti še zdrčiš, danas smo oduže, da. Ovaj, osim toga, sad kad se to pričao, razmišljao sam ovaj, znam kad je kod nas Krank Šestera, ovaj, pjesma Dubai, da su im stalno micali zbog nekakve ono kao, ne znam, golotinja, psovanja, ne znam čega. A ono, kad se sad sjetim koji srpski izvođači kakvih imaju, znači, naslov pjesme, i narkotike, prostituciju i šta sve ne, uvrede i nikom pa ništa. Znači, čini mi se da se puno manje miče sadržajeva. Sad, sigurno. Puno, ne bi rekao manje. Da nema baš njene prijave i tamo, ali iz nekog razloga se nekak uklade sad. Pritom oni su svi polugoli na svim tim videima, ali ja osobno, i mene iskreno zanima kako to prolazi, ali prolazi. Nek prolazi. Da, pratiš ovaj tamošnje youtubere i to? Ništa. Ja sam ti doslovno ono izoliran. Makni me od youtubera, influencera. I daj da furam svoje i čao. Imam jako malo društva koji se zapravo bavi time da sam s njima u društvu. Volim čime se ja bavim, ali nužno ne mislim da moram biti prijatelj sa tom ekipom. Sve ih znam, sve je ono, sve super cool, javit ću se, vidit ćemo se, ali ja sam tiskan tip koji voli popit pivu sam sa ono, tri prijatelja iz srednje i čao. Pa dobro, to je dobro. Dobro da ne konzumiraš. Ja dosta u biti konzumiram tog sadržaja. Ne toliko tog youtuberskog, ali na YouTube-u ono, generalno nekih videa i dokumentaraca. Kod mene ti je to dosta čudno. Ja ti, ono, bavim se s ovim, ali objavim, izađem i radim nešto drugo. Uopće mi nije zanimljivo da mi to sad mora biti ono, totalno moj svit. To je to. Ma ne, pa dobro, to je... Mislim da nije ni realno da mi je to sad ono, prioritet. I... Pa da, iako ima onako, vidio sam vani pogotovo perfekcionista, znači on cijelo vrijeme radi samo taj posao, znači to mu je... I onda je naravno da pogađa ovaj, kako se zove, Mr. Beast, ali tako da? Čovjek je napravio, znači ovo, ovaj, ja ne znam šta je to, to je kanal na svim jezicima, puta sto ovaj. Znam se, ja znam koja je rulja ljudi koja radi s njime. Da, to su milijarde se vrte, ne znam više to. Mislim, da, nemam pojma, meni je, samo mislim da je ono, je mi posao, ali ja ti ne shvatim da mi je posao, zato što nekako mi je postalo rutina, meni je zanimljivo, fora mi je, opušteno mi je. A se uvatim da ja od 7 ujutro do 10 na večer ne stanem, pa uvijek je nešto. Kolika je razlika između tebe i onoga, rekao si da imaš kao publika ti ono tipa, kao neka koja ima reći obitelj, koja je razlika između tebe i ovoga što radiš, tebe kao... Ja mislim jako mala. Mislim da sad pogotovo, prvo mislim da nema stvari trenutno koje oni nemaju pojma o meni ko meni, a ja ti doslovno sve stavljam. Zato što je meni prirodno, ja sam tako otvorenog tipa za sve i čak ono kad me ljudi upoznaju misle da sam preotvoren jer ja bi mogao pričao doslovno i do jednoj temi sada bez ikakvog problema. Baš nekad ono se uvatim da možda bi trebalo to zašutit, tako da moram paziti šta. Ja, odlazi. Da, ali ono, ne mislim da je velika razlika uopće. Mislim da sam samo puno glasniji kad se kamera upali, ali da je to lila to. Da, pa dobro, mislim, ako se kamera upali, moraš pričati, ovako možeš šutiti. Da, isti, da. Samo ne šutim, samo sam dosta tiši. Mislim da je to jedina glavna razlika. Da, ovaj... Jer je onako zanimljivo mi gledati neke druge youtubere, recimo Omča. Mislim da čovjek je najveća zvijezda na... Jeste ga upozna? Nisam. Martina, si ga ti upozna, nisi?
Bio sam, za koga je, za 24 sata nešto snimao sam nedavno, ovaj bio, da. Je li razlika? Ne, vidio sam ga u biti, znaš šta, ja sam ga htio zvati u podcast, htio bih ga zvati dalje, ovaj, ali bih htio da dođe, kuš problem je što je on karakter, jel? On je ulozi, gdje god dođe, ulozi omče. Ja bih htio da dođe čovjek koji je iza omče, da bi malo bude omče, pa znaš, koji je bio nam je Richard, recimo, ja tu pa. Ali ja ne znam koliko je, da, Richard je vrlo specifičan, ali nisam siguran da njih dva mogu isti koš, mislim da pa omče čak živi život omče na društvenim mrežama, iskreno. Nemam pojma, meni je čovjek ruban, nemam pojma, baš mi je ruban. Da mene baš zanima, Previše zanima jer pljuca ono, koliko pljuca u videima. A ne, to moram pitati, pa ko je bio ko Šemanje, mi moram Šemanje pitati da ovaj. Kuće, ako nije omčo, pretpostavljam da kad se ugasi kamera, da ne bude, ne znam sada. Bilo bi zanimljivo da je u istom, definitivno. Ali ono, ludilo. Yeah. Čovjek je vrlo specifičan. Je, a mislim da je on, kaže, baka prase može ovaj zapisivati uopće. Čovjek ima koliko ima 4 milijuna ovaj subscribera, znači 4 milijuna na dva kanala. Ima na engleskom onom kanalu, ima 2 milijuna i više, ne znam. Ovo to je dobro. Ajde, provjeri Martine, molim te. Baš me zanima, sad ne znam sad točno, ali da vidimo ovaj... Šta je, kada da šta vidimo, prolazi? Kako, čija mačka crnu udu? Kako je bilo ovaj? Čija mati. Na ovom ima 2,85. Neki, ne znam kako mu ide strani. Ovo. 2,8 milijuna, znači, na ovom... Zamisli to. Ja ti uvijek zamislim, ma ko... Uvijek sam mislio da nema šanse doći do milijon pretplatnika, ali evo on ima 2,8. Da. Pa bio nam je tu doktor DS, on ima isto koliko 2,5 milijuna. 6,5 milijuna! Isuse, kida guzice jebote. Ej, pa to će skoro 10 milijuna imati zvukom da ovaj. Poslat ćemo onaj. A to su neke one što oblači nekakve super jednake, mislim, prilo sam bizarno ovaj što sam vidio. Mislim, ako meni je omčo, meni super, ja gledam te, meni ono, ljudi se zgražaju. Da ljudi se zgražaju, ja ne mogu pogledati, ja dobijem se osip istog trena. Meni isto svi, ovaj, meni svi govore da sam manijak, ovaj, kad gledam to, meni to zna, neka mi znam je zanimljivo. Neka mi, pa jedna što bilo mi super u Zagrebu, to sam već 5 put rekao, ali ono, kad je u Zagrebu došao tu na Trg Bana, onako obučen, onaj naš gospođe, ovo je fino obučen, gledaju ga, onako što je on izvadi nekakav varivo i pospe sebi po glavi, ono, na Trgu Bana, najveće vrućine, ono, ljudi a gledaju. A kuješ, ja ne, ovo, ja krste ne mogu. Neke da, gospođe, znaš, ovo, pa i me je to vrhunski, da, ne, meni i hoda takav s tim, znaš, onda zaspe tu negdje, da, pored drveta, ono, da. Znaš, te života. Kužiš, a? Vrlo specifično. Zanima me, je li to improvizacija ili ovaj, ili to scenarija? Kao poliču se, nemam pojma čime. Ne, to bi, ovo bi bio dobar gost, je. To bi bilo vrlo, ali da, nisam siguran da bi se otvorio Ne bi 100%. Da. Ko je uopće ima? A zašto svih zanima to, kakav je ovako iza? Pa je, da. Ja, mislim, jedino Richard ovaj, ali iako je on, ono, kažem, on ulazi, on, dobro, to je nekakav drugi moment posve, ali... Ajmo reći, jedino mi se on čini da ima tako dva karaktera. Za ovoga ne znam, kažem, ovog ne mogu uopće... Dobro imaju i ovi drugi sa omčom, to sad kad razmišljam, nabiru mi misli, ovi ekipa koja je s njim radi. Ovaj. Čini mi se da su znam oni... Znam šta je to snimat? Čini da su oni živopisni, ona, cijela ta ekipa. Ovaj. Da, poprilično. Bilo neki ovaj, kod nas ranije takvi pokušaj u 2-3 navrata, ali... Dobro, noćna mora ne računam kada su to stvarno ljudi, kakvi su tamo, takvi su, to su legit ljudi, a ovo mi se čini da ipak da ne znamo biti, da. Da, ne, meni nije moja šalica čaja. Da, nije uopće. Ova je šalica viski je stari. Da, je. šalica bunike. Da, ovaj, da. Ajde da se malo vratimo na tvoj kanal. Kako je, mislim, sad nećemo pričati konkretno novci, malo na početku spomenuli, pa ne volim ja, nije mi to. Pokušao nekako maknuti to, znaš koliko, pa zarađuješ, to mi je onak seljački. To je užasno pitanje. To mi je balkanski džiri, ne znam šta kog briga ko zarađuje, to je svako, nego hoću ti reći ovaj, hoću ti pitati koliko ti treba, onak kako izgleda uopće proces monetizacije, odnosno kakav video moraš ciljati da bi imao nekakav ono, kako zaokruženu priču, jel? A zavisi samo opet od društvene mreže do društvene mreže. Meni općenito zarada najviše ide sad Instagram i možda TikTok. To ti obično brend se javi na mail, pošalje upite, ja bi to i to. Pošalješ im ponudu za to. A mislim ti znaš, ali klasično, nemam pojma, jel oni znaju.
I sad ono, dobijem upute za kampanju. Obično uzimam stvari koje stvarno ja koristim i mislim da su dobre i ono, nemam pojma, koriste mi u životu. Pošalju ti proizvod doma, odradiš, snimiš, objaviš, pošalješ analitiku i fakturića. Da, pa dobro, to je nekako ona klasična prodaja. Mislim, više je vezano ova za YouTube dio. YouTube ima monetizaciju na videima i to sam tek počeo nedavno. Jer sam vidio, to cijelo vrijeme pričao zapravo o tom, ali vidio sam sad Baka Prasika napravila, koliko onda donacija dobije, pa to su... E, ja donacije nisam proba, ali ima nošte da to kod mene ne bi ni radilo, ali ne... I šta da radim sa donacijama? Meni ti to je doslovno ko žicanje para od ekipe. Ja vjerujem da ti neko želi dati novce, ali za šta? Vidio sam ko Marija Vreća, sad predzadnji video. TikTok doniranje, znači ono je, znači ovo YouTube doniranje mala beba za ono što se događa na TikToku. Ti znaš kako oni urlaju, oni ti imaju natjecanje, kako, ono pošaljeni ruže. Tapkaj. Nemam pojma šta sve, ali ljudi se doslovno, imaš, a volim te, ima na TikToku DJ-eva koji ti puštaju muziku i kao zarađuju tako preko TikToka, ludilo. Totalno nada, bizarno. Da, ali YouTube je još uvijek klasično, ono meni AdSense i nemam pojma ono ako će biti bilo koja kampanja ko za društvene mreže. Pa je da, onda čini mi se da je dosta pokušao nekako napraviti taj globalni sadržaj, da je dolazi, mislim globalni, da ti, jer logično da je reklama skuplja u dijaspori. Ja. Ono što ti je više Hrvata ili regionalac ili bilo koga izvan Hrvatske. Možeš misli koliko ja onda, koliko onda omču, omču dere, love. Miki, voli. A zavisni, on je u Bosni negdje, jel da? Da, da. On živi ko lord tamo. Da, je. Da, 6,5 milijuna subscribera, pa to su bolesne stvari. Koliko ima pregleda po videu? Daj da sračunamo, tamo negdje misleću zaradu. Miliona? Taj zarađuje milijun mjesečno, a je. Malo se mi rekao je. Je. Kralj. Bravo je, bravo. Treba se sitit, neko je treba biti prvi. I ja bi pljuca da ono, nemam pojma. Ma pa radio bi bilo šta je. Poliva se na trgu se stvari. Da, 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 da. S tim da mu je to manje, taj sadržaj mu je manje zaradio, vjerojatno. Ovo je na engleskom, ovaj, da. Ne, bravo, to mi stvarno je brutalno. Svaka mu čast. Svaka čast, ovaj, mislim, treba čovjeka ispoštovati ovaj, da. Apsolutno. Da, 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 kraj monetizacije. Da, to za ubiti, to sam zato i spomenuo tu monetizaciju, jer, kaže, vidio sam taj fenomen TikToka, pa to su, ono, nekakve gluposti, sad se ne mogu sjetiti točno, znači, ono, nije to izravna, ko na YouTube-u, imaš sad više elemenata tih donacija, ali tamo su to neke neizravne, znači, kupovina nekih figuri, ne znam čega. Da, imaš neke ko, TikTok su ti figurice, nemam pojma, imaš oblike ruže, dvorce, ne znam, i onda svaki toliko nešto vridi. Samo iskreno nisam proučavao kako oni povuku te novce sebi. Nemam pojma kako to ide, taj proces. Da, ne znam, to ali, je... Skroz nešto čak novo. Mislim da je možda je objašnjeno u tom videu, ali da, dosta bizarno je to sve. Ovaj. Ima 45 milijuna mjesečna pregleda prosjeća. Nije loš, i to strani, ne, ovaj, da, strani ja. Klikovi. Staj, pa taj dere, ono mislično, ihihi. To ti je, koliko bi to moglo biti? To bi ti moglo biti, pa između, do 100.000 eura mjesečno. Od 100.000. Od 15 do 180. Ne. Ok, da i 15 je super moj, ali... Ja mislim da više, još strani kliko, strani. Da, da, to je malo kraće. Kako on mora porezno u Bosni objasniti to? Pa da mu džep i ovaj šuti. Bosna je to je. Da, da je, ne mogu vjerovati to, sad sam ja, i ne znam šta bih rekao. Sad bi i ti bio običo. Da, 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 ne, pa treba ga zvati u goster, mi to bilo baš zanimljivo. Zanimljivo, pa čak ne bude u ulozi omče, a da pričamo o takvim stvarima, isto šta. Nije to loše, mislim, treba na ovo, sad mi sve bolje zvuči, da, vrlo, vrlo zanimljivo, da. Sad kad čuješ 45 milijuna, svima je zanimljivo, da. Pa je, da. Pa mi kažem, i još kad te donacije, ovaj, ne moraš, oni radi donacije, ne moraš žicat pod navodnicima, ne mora raditi prodaju, ne mora raditi ništa. Ništa. Ne mora raditi ništa, treba samo biti ono što je. Niti uvaciš. Ili ono što nije, ne znam, da. Da. Ništa, kralj. Kako radiš ovaj, kako misli kao za nekog početnika sa recimo ko hoće krenuti sa
YouTube kanalom, kako radiš ovaj produkcijski dio, to su neke kamere, mobiteli, evo da... Ja sam krenio odmah s kamerom, mislim da se sad može i s mobitelom, mislim moglo se i tada mobitel bez problema. Ali ja mi nekad nek ne počinju, doslovno nekad ne počinju, ne treba im to u životu, ali ja koristim, ima neko ono, niti ne znam, koristim se neki Canon Mark II nešto, doslovno nemam pojma koja mi je kamera. Sad češće koristim za vlogove GoPro, to mi se užasno svidilo jer je dosta malo, praktično, super kvaliteta, mikrofon. Da, ali možeš doslovno sad čim god da želiš snimiti, sad možeš, nije nikakav problem. Pa je da puno je lakše, prije 10 godina je, nije to bilo tako jednostavno, mora se kupiti nekako. Ma uopće se otoko ne trebaš opterećivati, sad doslovno možeš imati mobitel i imaš šta god hoćeš doslovno. Da, i programe da. Za uređivanje imaš u mobitelu. Sve na mobitelu. Da, evo, ovo mi je dobra, u biti, da, ovo mi je dobra prilika da shout out ovaj napravim. Daj ga. Do 200 megapiksela Xiaomi 12T serija, nabavite svoju linku ispod. Videa, mislim, ako ima 200 megapiksela... A znači, Xiaomi, kakve ćeš a videa snimat onda, ej? Xiaomi ima i brz procesor, to je ono, brutala, mislim. Da, stvarno s mobitelima možeš snimat sad... Šta god hoćeš. Šta god hoćeš, čak i na računalima možeš neke programe za, ono, za ovaj montažu. Teže pokrenuti ako ti je nekako stari računalo nego na mobitelu koje već imaš inkorporirano. Martin, ali šta ti kažeš ovaj... Jel optimalno radite, mislim ja iskreno radim sve na mobitelima sam uvijek radio. Radio sam nešto na GoPro, ali mislim onda to treba prebacivati vamo tamo. Meni nije. Pa dobro, ti si profi, ali ja te pitam ne za tebe, nego generalno. A mislim ono za nekoga koji ti trebaš reći, možeš ti na mobitelima, to sam ti joj reći. Pa možeš snimati, u današnje vrijeme možeš sve snimati, ako imaš kontakt, možeš A ne snima, nego ta montaža. Da, montaža ovaj, mi je puno lakše. Ja kad na laptopu radim, onda mi nekako, znam i šteka to. Mislim, lakše na mobitelu. Na mobitelu mi ono, normalno teče mi bez, mi pada bez frke. Nije uopće bilo zamisleno. Ne znam sa koji imam program, ali neki sam se kupio na program i piči ko ludje. Pošto se mi zanima kako to kod tebe izgleda. Vidjet ćeš kako je izgleda. Pa dobar je nekakav onaj Viva neki, ne znam kako se zove. Ne, dobar je u biti, dobar je za moje ovaj... Ali dobro je i tvoj onako kontent, pa možda sad malo naći taj dio. Ovaj, tvoj kontent je onako dosta, reći tečan, onako, nije to sad toliko ispresjecano sadržaj. Onako dosta... go with the flow. Je, ja ti doslovno imam noća da se ti ja ljudima ono za uzmarendu ručak ili ono, nam pojma pojest večeru i onda pogledaju video moj od 10-15 minuta i čao, nastavi dalje. Tako da, da. Znači, ali... Te kuće. Imaš nekakav scenarij. Nikad ti nema ništa, nikad nisam ni raspisiva i mrzim to. Baš volim da mi je šta prirodnije, upalim kameru i pričam doslovno gluparije. I zapravo se ljudima svidilo jer ja ono i kad falijen, kroz edit se sprdam sam sa sebom i to se ljudima sviđa, tako da. Aha, kao nešto onako kao ovo ti je meni sad stres života što ide live, jer se ono, ne mogu se ispraviti, a ovako kad imaš svu kontrolu možeš šta god hoćeš napraviti. Ja, meni je upravo suprotno, meni je super kad idem live jer se ne moram ispraviti, jer znam da je gotovo ovaj kuž. Da, gotovo je. A onda mi je u biti, odem u overthinking ako imam mogućnost ponovnog snimanja i onda u tom overthinking uvijek kiksam. Je, istina, to je, ali da je stvar navike. Znam ona emisija, recimo kad se radio nekakve na TV-u, ako se snima unaprijed, a reže se u montažu dijelove, onda uvijek stalno radim lapsus non stop. A kad kažem da mi snimaju emisiju ko da je u live, onda ideš. Ne, nikad, ne, i da napravim grešku, boli me briga kuć, stalno samo. Ovako samo točno, onda počnem štekat sam sebi. Ona. A zašto znaš da možeš ispraviti? Da, znam da mogu ispraviti, a znam da mi je onako, sam nastup nije, nije mi ni tonalitet, ni ovaj... Skroz drugačije, da. To jednostavno nisam nije mi glas, sam posebno televizičan, sada je bio nekakav ekstra profesionalac, pa onda i gutam riječi, dobro, mogu paziti, ali ne pazim. I onda mi je, onda počnem pokušavati paziti na to, a nema ništa od toga. Onda još gore. Da. To ko ja kad krenem priča književno, a ne idem priča književno, onda se samo pogubim još gore. Pa da, da. I ovi tvoje videa ide okej, okay, ono kuhanje i to, to vjerovatno možeš ponoviti, iako kažem, ako ide u proces kuhanja, a mislim, kad kreni, možeš, kad ti gori nešto u tavine, ne možeš popraviti, ali... Mislim, s putovanjima definitivno ne možeš. Da.
Da, putujem poprilično, da, nic se ne trudim tamo. Želim zapravo uživa u momentu, pa šta uvatim, tako da. Da, sad se ja tu izdvojio neke od konce, pa to što je Zlavon, to je onako... To je podcast. Da, to je konstantni, konstantno izbacivanje dužeg sadržaja, pa je to onako, vidio sam da su komentari ovako, engagement je dosta dobar, znači... Određena tema koju ti polemiziraš i onda oni ulaze, mislim, naravno, tipičan je podcast, ali puno više nego kod nas ulaze u raspravu. Je. A zašto uvijek volim postaviti ekipi pitanje i taj šta je s glavom sam pokrenio, stvarno šta su stvari mene mučile i šta mi je bilo ono, nemam pojma, u tinejdžerskim godinama i ovako sad kroz 20. šta me baš tlačilo, skužiš da dosta ekipe prolazi kroz to i onda zašto ne bi, ono, je, ja pričam u mikrofon, ali ljudi koji slušaju misle da se puno povežu i bude lakše. Da, i pristojna su pitanja, odgovori su normalno pristojne kada kada i ti odgovaraš, ali pitanja su, nisu ono... uvažavanje na visoko razini. Što je koja bi se mogao pratiti. Mislim, i ja isto znam, imam problem s uvažavanjem gosti jer menjam svoje, ali... Da. To je okej. Okay. Da. Kod Marka kuharica. To je ona tipična kuharica. Mater mi je najponosnija na to, zato što doslovno žena se oduševi kad slikam što sam napravio. Jer je uvijek govorila ti nema šanse, ti ćeš znaš samo napravi jaja u životu i to je to. A sad ovako krenja sam kuva slatko i ide me poprilično. A kako ti kod drugih recimo kuhara, amatera, kako bi to nazvao, uvijek budu negativne kritike, kako ti tu isto... Kako tu uspiješ ishandlat to? Jedna me neka žena posrala i rekla da sam joj ukrao recept. Ja recepte većinom ili nađem kod matere u njenoj u kuharici i ona nemam pojma odakle je ona to povukla. Ali imaš te ekipe koja se bavi kuhanjem i jako se teško tu probit. I onda kada ja dođem već sa platformom i ljudima koji mene prate i skupi na nekom kuvanju puno više pregleda, a oni jedino što rade kuvanje, onda to malo bude problem. Ali jebi ga. Aha, pa dobro, nema veze što pratiš, što hoćeš. Čini mi se da kad pitaju koji bi podcast mogao nešto napraviti, to bi bilo nekakvi podcast i nekoga ko već radi nekakav kontent, pa onda da pokrene podcast ko ti recimo tako nešto. Teško je krenuti od nula, mislim. Je, apsolutno da je teško, ali zato mislim da je taj TikTok njima najbolji izbor za sad krenuti, na primjer. Imaš ovaj vezan za pustolovine? To putujem. Da. U zadnjih godinu dana sam se naputova ko budaletina. Vidio sam raznih videa, sam nabro, gledao sam ovo sad. Pa dobro, gledao sam sad, pošto idem i u Pariz, pa sam onda vidio, nisam sad dosta dugo bio. I taj sam pogledao sam Aurora Borealis, to sam isto Norvešku. Pogledao. Norvešku. Da, to sam pogledao. Kako je tamo bilo? Mislim, to si išao negdje gore, sjeverno? Ja sam ti očeo sa starim, 12. mjesec, baš sa željom da vidimo polarnu. I to smo ti imali, rezervirali smo let, 3 dana. Išli smo ti Zagreb, Frankfurt, to je najsjevernija zračna luka, Tromso se zove. I tamo smo ti bili 3 dana. Prvo, to je bilo najskuplje putovanje, Norveška je nenormalno skupa, ali to je baš bolesno. Došli i to ne možeš znati, oni ti nemaju prognozu za to, nego tipa 24 sata unaprijed mogu prepostaviti hoće li ili neće biti. I uboli smo ti baš da je to bilo toliko intenzivno i toliko... Baš je neko nerealno iskustvo, mislim da ću 12. mjesec ponovo otići. Znači, toliko je bilo dobro? Baš je bilo dobro. Stari se oduševio, voze te sobovi po neki ranč, nemam pojma, sobova i ti gledaš tu zelenu boju po nebu, baš ne kužiš šta se dešava. Baš. A kako ideš? Rekao si da ideš u Tromso i vjerojatno još ideš gore sjevernije od Tromso. A mislim, Tromso je stvarno mjesto koje... Imaju polarnu i čim se makneš, ti je vidiš i u gradu već, ali čim se makneš od svjetla, to ti postane toliko intenzivno. Mislim, doslovno, evo, ko ove vamo lampe iza, ti bude, nekad, mislim, na slikama to bude intenzivnije nego što je uživo, ali to je nešto, ja ne znam ti to opisati, to bi iskustvo ponovio svaki dan da mogu. Ali nešto, njima je to, mi smo došli tamo u 12. mjesec, nije bilo dana, nije ništa. Mi smo ti sletili u 2 popodne, mrčina, nigdi svjetla. Tako da, lipo je, ali mislim da je popizdija nakon tijan dana. Ha, to je, koliko bude dana uopće? To je sad ništa, znači ništa. Probudiš znači, se u... Nikad ne vidiš sunce ko sunce, kružić. To ti je doslovno uvijek ko da pada mrak kad je jutro. Kao polarna noć taj... Užasno. Znači, to je znao da je to tako, da je to, mislim, južno od sjevernog pola. Mislim, oni su dosta visoko,
sjeverno, ali je nemaš svjetla. I ti pa spustiš se u Oslo, a tad je već okej, oni imaju, ali gore na sjeveru katastrofa. Kako ti ljudi žive, ono, mislim, depresija teška, nije? Ali stvarno mislim da su depresivni, totalno. Svi su ti, valjda kako nema sunca, nema vitamina D, kožanje svima u raspadu, svi su krastavi, ali je... A mislim, to je bar lipo. Užasno su svi bogati. Ja. To je jedino što ih drži ovaj. Na životu. Znaš da si romašni, je? Ti su se popizili bi. Stopa suici, da ono... Još je hladno, puše. Mi smo dosletili na minus 14 stupnjeva i puše. Da si romaš, si bilo da heroinu, je? Znači, ovo, da, užas. Bilo sam danas zanimljivo ovaj nešto, da uporaba antidepresiva po glavi stanovnika, mislim da je Norveška ono, sam svjetski vrh ovaj, da. Vjerovatno zbog toga, ono, da. Mislim, nerealno ti je ne vidiš sunca, tako da sigurno da jesu depresivni. No dobro, 3 dana, mislim, ono super je ovaj. 3 dana je tam, mislim, satarajte malo put jer je dosta daleko, ali ono, reka bi nekih, sad bi otišao na tipa 5-6 dana i da bi bilo taman. Više od toga mislim da ne bi moga. Da, vidio sam već sad par ovih, kako se to kaže, trail blogera koji su bili na tome i sad sam bio kod tebe, to baš mi to zanimljivo za... Ma baš je ludo iskustvo. Mislim, Island mi se čini kao super zemlja, ali ako na Islandu nema Aurore Borealisa, nema, onda da, Norveška je jedina opcija. Da, da, Norveška, Finska, ali mislim da je to njima ko, sad smo se mi navikli na more, njima je to najveća glupost. Pa moguće, da, ali opet, da, mislim. Fora za doživi, to svakako, to, ja govorim u top 3 putovanja, to mi je bila Norveška sigurno. Baš je ludilo. Gdje si još bio, mislim, baš onako sad izbacuješ non stop ovaj, vide ona svaka 20 tjedna, živi se fino. je, dobro ide sponzori. Išao se na Mauritius zadnje, nešto dalje tako, i to je bilo baš isto promjena skroz kulture, ti ljudi doslovno nemaju ništa, ovi su ekstremno bogati, ovi na Mauritius usred ničega, otočić kraj Afrike. To mi svi govore da je ono ali oni su novo, prestritni. Da je novo mondeno ljetovalište taj Mauritius. Je, ali baš je ludilo. Mislim, meni taj Mauritius košta 10 dana 10.000 kuna, ali je... Ja, ti tamo prvo nemaš gdje potrošiti novce. Najskuplje ti je doći do tamo. I kad dođeš na otok, to četvero ljudi jede za 60 kuna. To je doslovno je sve džaba. Ali je jako skupo za doći do tamo. Predivno, 10 dana mora, sunca. Jedino što je zajebano, ja ti nisam istraživa. Jesi išao preko agencije ili solo? Išao sam te agencijom, a sad kad znam kako, išao bi solo bez problema. E pa to je klasično. Baš nema potrebe za agenciju. Mm. Ali sam se nekako bojao, bilo mi je to prvo ono baš daleko putovanje, onda sam naj rekao da se ne mislim o tome. A znaš gdje ti bude, sad evo iz mog iskustva, isto onako trudim se što išao putovati s agencijom i bolje jer te znaju zajebat za kartu. Avionsko ako ideš bez agencije. Ali s agencijom neće vesiti to. Mislim, to je istina, ali ti je i... Nemoguće za Mauricius, na primjer, ko lokaciju doći za tako male pare. Mislim, 10.000 kuna je puno novaca, ali ti sada ideš kupiti kartu, te pa košta to. 7. To je to. A ja sam u 10 ima i smješta, i izlete, i hranu, i sve, tako da definitivno, isplatilo mi se to. Baš ono zanimljiva kultura. Samo na otoku užasno puno puše. Znači, ja si došla doma začepljenih sinusa, ništa nisam mogao raditi. A ono, kako je klopa, voće? Užas. Mislim, sve je doslovno bljutavo, ima puno karija u svemu. Zašto se to pretičite tamo Indijci? I, mislim, lip otok, lipe plaže, lipo sve, samo hrana. Možda način života, oni su ti ono ljudi koji imaju sunca od, kako ono bilo, od 7 do 7. I onda ti doslovno se bude u 6 sati i rade sve u ranu zoru. Ali dobro, zanimljivo mi se za u 7 ljudi spavati, 8, 9. Pa ono, u 9 su već svi koliko še zaspali. Šta je, meni super jer ja spavam u 9. Sad je već 9:05, tako da, lagano ćemo završiti na leć. Da. Ali to je da, a tako i u Južnoj Americi isto, tako, znaš, padne, vjerojatno da, padne u 7, 6, 7 i to je ono, ljudi su već prazne ulice i sve opasnije. I čak ne, ono, nemaju baš partijanja i tih gluposti, ništa. Idu čao leć i čao sutra novi dan. Pa fali turista možda, jel ima turista? Ajme, oni tako ima noće da propuštaju priliku, oni ti ništa za turiste nemaju. Doslovno, ja tamo nisam potrošila 100 eura u 10 dana, nemaš ih gdje potrošiti. Niti imaju kafića za ovako sist, za
popit kavu ili nešto, ne, baš slabo. Slabo, turista ima, svaki dan ti dolazi avion, ali valjda otok toliko ima mista za posjeti da ni ne uvatiš ljude previše. Tako da, ono, tipa najpoznatija plaža njihova, bio sam sam. Nigdje ljudi. To je super, jel? A kao najpoznatija je. To super zvuči, ovaj. Je, dosta, sad... imaš, misli za odmor, dosta ono. Pa da, ali sad su ono, većinu tih dalekih destinacija već zagušene turistima. Sam. Nije ovo, Mauritius baš nije. Tako da, aj, poprilično je daleko, ono, vozi 7, pa ima 11 sati do tamo. Da, to je fina vožnja. Fina. Ovaj. A bio si, ovaj, vidio sam da si bio i ono, Italija, Grčka, Turska, cijeli taj nekakav Mediteran. Jel ne znam da si bio po mediteranskim ovaj, gradovima, jel si bio na kontinentu, to nisam ovaj... Nisam a, Tursku neke... sam obišao većinom cilu, Turska mi je bila zabavna. Nemam pojma, ono, Kapadokija i ti led balonom, to je super. Me tamo nije, bio sam ja tri puta, ali nisam bio... Podvedi ženu, nisam to će se poprilično svidi. Da, nisam bio ovaj u Kapadokiji. Ja sam ti bio tamo kod, sad zadnje, kod Gebekli Tepe, što su otkrili najstari lokalitet. Tamo kod sirijske granice. Super. Pa sam tamo sad zadnji puta bio, sam gravitirao tamo, a htio sam ići do Kapadokije, jel? To je baš fora isto. Samo meni ti Turska ide na živce, meni oni ko narod prenaporni su mi. Svi te nešto nude, svi uzmi od mene, kupi ovo, kupi ono. Baš je previše. Pogotovo... Ima puno gori kod njih, ovdje su male bebe. Ovaj. Nemam pojma, ja kad sam došao u Istanbul prvi put, popizdi, ja sam nakon dana sam tija ići doma, doslovno, jer dođi kod mene na terasu, ajde kupi ovo, ajde ovo, baš je, bilo mi je pretjerano. Ali da, Turska mi je bila zanimljiva, Cipar mi je bila super, Cipar sam otišao u 12. mjesec i to budala sam ja otišao, nisam znao da je Cipar podijeljen otok na Tursku, na Tursku ovaj, u stranu. I bilo je dosta zanimljivo. U 12. mjesec... Jesi bio na Turskoj ili na Grčkoj? Na Grčkoj. Pa da, dobro, to je logično. Da. Rijeku koji ide na Tursku ovaj. Da, nisam uopće, išao sam zato što ima let direktno iz Zagreba i ja se većinom skupim. I to si ti rekao da si Pariz nešto sad što si uzeo, nešto mi spomenuo, a cifru da ti je to bilo full jeftino, ja te letim po Europi za 10 eura povratna karta. Da, je. Baš ono neko, Švedsku sam letio 10 eura povratna. Baš, ali ja ovdje naprijed samo s ruksakom na par dana. Ma normalno, da, pa to je pametno. Da, 3 dana i ti ne treba ti ništa. Ja ne volim, tamo me bude. Da, je. 3 dana i čao. I još ove sad problemi sa to je isto su gledatelji, imali smo neke putopisne ove, podcaste, pa ovi problemi sa torbama, znači kao s torbama. Meni se, sad mi se desilo, ja sam sa sestrom u Londonu, došli smo na aerodrom i ja nisam vidio, doslovno, ko da je bilo opsadno stanje, nisam više ljudi vidio na jednom mjestu, kufera na sve strane, ljudi nemaju pojma gdje ko šta nosi, kako. Ali da, ja sam u ovo period korone putova najviše. I kako su svi stajali, ja sam te pokupio sve te potrebe, papire i išao ću letiti. Baš mi bilo dobro. Da, Cipar, nastavi samo ovaj. Cipar je bio zanimljiv, ali se tamo nisam, sletio sam ti i sidan u taksi da me odvede do hotela i lik prvo, nije mi rekao dobar dan, ništa, hoćeš li kurve? To je bilo prvo. Ja kao, a ja se sledi, a ja ne mogu biti pristojniji nego što je. Ja kao, hvala. A znaš ka, dobro, to ti je dobro da te nivo taksi odveo po Pelješi. Da, to je još dobra podoba. Ovo je bio okej, bio okej. Ali da, Cipar je bio zanimljiv. Samo se nisam tamo osjećao sigurno. Baš su ono krkan i žešći. I kad... Pa Grci, da. Da, mislim. Baš je, nije mi to lipa lokacija, ali narod ko narod, čudni su. Da, pa vjerojatno onako još gore, mislim Grci su meni okej, ali ono, A bio sam bio na Grčkoj, u Grčkoj, da, je, i to mi je... Gdje si bio ovaj uopće, da? Bio sam ti, to je, šta je to, Tesaloniki, to je, kao ga zovu? Solun. Išao gledat neke meteora kamenja, oni ih tako zovu, fora, i sad sam se više postao zainteresiran za prirodu, nego za gradove, to mi ide, počnem ići na živce, ali da, i Grci su dosta ono krkani. Jesu, da, jesu. Pogotovo u Solunu, znači Solun je leglo. Ovaj. Još se oni ne podnose s Makedoncima, to je još više. Ono, Solun, mislim da je, bio sam ja u Solunu, pa onda to je baš onako... Ali opet lipo misto, meni je bilo dobro. Je, to da. Da, nema pojma što mi je još ostalo dobro. Sad, da, pa, čekam da Japan, ja tu... volija bi u Japan otić, to mislim da ću u četvrti mjesec. Italija, Amsterdam, Afrika. Amsterdam je bio ludilo, to mi je bilo prvo solo putovanje u Amsterdamu. Moji mi kupili za rođendan kartu da odem. Bija sam 5-6 dana, obišao cijelu Nizozemsku.
napuši, ja se ko budaletina. I to se nisam, to se naja nekih onih kolačića gluposti. Ja, onda zvam mater na telefon da sam se uništio kao debil i bilo zanimljivo. Da, da, Dorothy Cookie nisu dobri, ovaj, to baš ovako je svaki dan rokaš, onda možeš. Isto, ja se, ja, došao sam se dućan i govorim ženi kao probavi prvi put tako kolač i ona mi daje i sad kaže pojedi nakon sat vremena ti, ako te ništa ne lupi, pojedi ostatak. Pojela sam prvo pola, sat i 20 meni ništa doslovno. Lupim drugu polovicu, koma, meni da se ima ošće da je meni to dva dana držalo, baš sam bija zemlja zrak. Ja govorim materi na telefon, mama leti na krevetu, ona mi glupa ne glupi šta si radi, a oni su tako dosta otvoreni skroz ono šta god hoćeš radi. Tako da, da, vam se radim bio super. A to je, ali to ti je prvo pravilo ovaj bilo kakvog psihodeličnog iskustva, da ne zoveš i ne snimaš. No, ja sam zvao. Ne slučajno pisa statuse i live-ove radi to. Ne, nisam radio live-ove, ali ima neku sliku, slika se sam sebe, ja tako smijeno, otvorenih očiju. Bilo je dosta dobra. Amsterdam je super. Ma Amsterdam ima meni ovako generalno boljih gradova, ono znam. Meni je bio on dobar, dobar mi je bio i Rotterdam jer je mješavina ja, i starog nisam i novog. Tamo, tako da mi je to bilo fora. Haag je super. A zapravo cijela Nizozemska, prošla sam je vlakom vrlo brzo, ono fora isto. Oni su to skroz opušteni ljudi, ništa ih boli dupe za doslovno sve. Je, da, i onak dobra, dobra klopa ovaj, ako nije Nizozemska. Istina. Imaju stvarno masu brutalnih restorana. Gdje? Baš smo vičer gledali evo kod kuće nešto te vide. I onako me i Firenze recimo isto divan grad za obične. No. Ja sam bija fora, ali na jedan dan fora. Ma, možeš više, moraš znati samo kontekst. Ako znaš ovaj, onda ti je interesantno jer ono stvarno imaš najjače povijesne ono, ličnosti koje su živjela tamo ovaj, dosta dugo vremena. Pa onda ti kad ubereš od Da Vincija pa nadalje ovaj Gesu šta su i obilaš samo njihove muzeje, kuće i to, yeah, onda ti to već fora ubere vremena. Od Italije mi je to komo. Mislim, većinu vremena sam išao poslovno u Milano i onda Milano ne volim, to mi je bez veze grada, ali komo, jezero je bilo super. To sam išao sa sestrom renta biciklu, voza se oko jezera, ono, piči sunce 35 budala izgorija, ali je bilo super. Renta neku onu city bike probijena guma, ali bilo me zanimljivo. Da, pa fino, kažem, spomenuo se da fino ovaj, fino ti je, onda očigledno da ona monetizacija o kojoj smo ranije pričali prolazi dobro ovaj, da. Nije loše. Pa nije loše, nije loše, neću se žali. Da, dobro, kaže, imaš dosta pregleda i prepatnika, nije ko omčo, ono, da. Da sam bar omčo, sad ću samo o tome razmišljati kako moram svima to, taj sadržaj. Da, evo, udarimo ovaj drugi malo shoutoutić, ovaj, radio si sa Višijem nešto bio, kakav ti je to bilo ovaj? Ja sam radio s njima, nisam radio na ovome nužnom, ali su mi ovo poslali jer ti ja imam problem sa seborejom i točno ovaj koristim. Ja imam s kožom da se ospem cili, tipa stresna mi neka situacija, ja ti budem koma. Doslovno u sat i po vremena ja sam, možeš mi skidat ovako sa mene dijelove. Ali ovo me spasilo. I sad kad sam vidio na slovo doslovno, ja bih rekao da kupi kogod da ima problem sa bilo čim takve vrste, perut, prhu, šta god. Mene to spasilo, majke mi. A šta, imaš onako i osip generalno, jel? Da. Ja ti imam ovako. To moram tipa, burezu isto preporučiti, ja sam isto imao problema. A to te koma, mene ovo, ali stvarno me spasilo. Ja sam ti imao ovako, obično kad se tako istresira, meni ti krene ovdje, se ljuštin, onda ovaj period oko, prostor oko ovog nosa, iza ušiju i tijeme. Gotovo. Mm. Tako da... Ma vidi, čim kad je učinkovit proizvod, evo, kaže Višijeva derkos linija protiv prhuti, rezultati djelovanja vidljivo odmah, uklanjaju do 100% vidljive prhuti, učinkovit nakon prvog korištenja. Može se pronaći u ljekarnama, više informacije naravno u linku u opisu videa. Evo ja potvrđujem, ko neko koga kupuje i koristi, stvarno radi nakon prvog puta, ali stvarno. Ja ću buraz ovom to preporučiti. Brutalna je stvar. Meni će ovaj, linija ova protiv otpadaja kose, a? I to sam to će biti, da, to će biti ovaj, iako kažem ono, uvijek tu ponovim da ima u Turskoj ovaj valjda nešto. Da, je, mene šalju, ja si se uvijek sprdan, sad sam kako nemam kose, onda mi si kažu odi u Tursku, i onda kad sletiš u Tursku i vidiš da doslovno svaki drugi lik ima izbotkanu glavu, onda ti bude da bi da, ja otišao. Da, imaju one naše reperske ove, ove sa mrežicama, da. Ali mi fora, znaš, kad napravim ovako neke ona, totalno drugačija kosa. Ja stili život čelavi, uopće se više zapravo ne opterećujem. Pustio sam dok ide i čao.
Ba da, ja i nisam bio, mislim, cijeli život mi je Rijeka kosa, pa mi sad samo prorjeđuje onako, da. Pa dobro. Ali dobro, bar... Jel te opterećuje to? Ma, ne. Ja vidi, ako mi bude opterećivo, odem to napraviti, ali šta me briga. Meni, vidi, meni dobro je čelavo, samo što izgledam onako nekakve. Ne, nije mi, znači, problem ti u biti, meni samom ne smeta to toliko, ali za posao. Jer radim i tu i na televiziju, ne izgledam kojeg razbijač, tako bi bio sad skoro vole dobrio. Vole kosu. I izgledam još baš onako, kod divljak, još kad odijelo obučem, ko krkan ovaj iz Grčke. Grk. Da, to je, ne znam. Mislim, ali misli da to na televiziji njima stvara problem ako bi ti bila kraća kosa? Pa ne, mislim da i ne, ali mi onako, znaš šta se desi u biti, bude ti puno komentara koji nemaju veze sa sadržajem, nego ljudi koji mi inače ne prate, ono, znaš, kao šta je ovo, znaš. Jasno. I još sad ja sa svojim ovako upadicama i nekom zajebancijom, onako, onda to izgleda baš onako krkanski. treba pustiti kosu dugo, znaš. Jasno. U repi će to. Da ćeš biti pristojan. Da, da. Što sam ti još pitati, imam još tu sad masu pitanja koje sam, mislim, masu tema koje nisam ovaj ni pokrenuo. Pio sam te ovaj YouTube uzore, ali to si već rekao da zapravo nemaš ništa. Mislim, što je interesantno zapravo da kreneš nešto, a nemaš ovo... A nema, zato što ja ne volim previše idolizirati ljude i ja mislim da sam do jednom osobom bi mogao, koliko god poznata velika bila, mogao normalno porazgovarati bez da se opterećujem o statusu. Baš mi to ono... Mislim, stvarno poštujem tuđi rad, ali ne, rijetko koga sad idoliziram do te mjere da sad mislim da je bilo ko posebniji po nečem. Nemam to uopće. Imaš ti? Pa ne znam sad, mislim, dobro, vjerojatno nekakava... Jesi ima nekoga da si ostao, da si se usraka, te si ja ovdje? Kao da ti je bilo... Ono... Pa ono, da kao trema ovaj, da. Pa nemam, i Vucu kad je došao, a ne, Vucu sam, sam znao od ranije, nije mi on, ali nego koga onako baš, reci u bare kad je došao, ali nije mi to, ne mogu reći da to trema, nego onako neprilagođeno ponašanje, znaš. Ne znam šta očekivati, kužiš. Znaš, malo onako došao, mislim, do bare, sve je jasno. Imao sam priliku raditi s barom, tako da sve znaš. Jesu, šta što sad? A radio sam na nekom festivalu gdje on dolazi, a onda mora sam raditi slikanje i bare došao malo uništen čovjek, znači ono, zemlja zrak. Ja neugodniju situaciju nisam doživio, znači baš je bilo koma. Pa da, znači tako je nekako, ili kad ono... Da, to sam htio s Vucom reći, ne zbog njega, nego kad je bio Q&A i znaš, kad se oduzelo kontrole malo, sve zbog i alkohola i svega, ono, znaš, ludila generalno, jer su došli ovi ekipa iz Noćne more, pa je to nekako se sve jedno s drugim povezalo. Znaš, to ludilo kad ti ne znaš šta hoćeš očekivati, nije sad da nemam tremu, nego onako... Jasno. Toliko je neočekivano da ono, pustiš se samo, ali ono, pa nije ti sve jedno, da nije ti sve jedno, znaš, nekad ono... Urlanje, deračina, desilo se to, pa bilo je sigurno 10 podcasta, ali sad ne znam je li to tipična trema ili pustiš ono jednostavno, pa šta se bude. Jasno. Malo više šutim, zato što kad priča tako ono, ludilo, onda bolje šuti to najpametnije. I prekineš ako možeš nešto. Da vječi to tako radi, je šuti, ne komentira. Pa je, da, mislim, ono, čim kad radiš ljudima tako, ti imaš sreće, pa je to ono. Većinom su pristojna ekipa. Mm. I ono, nekako ti ja volim sve strogo poslovno zadržati i pusti da obavim i nema previše komunikacije. Zapravo imam jako mali krug ljudi oko sebe koji su, nemam pojma, u društvu. I ne želim, ne trebam. Pa dobro, ti si radio onaj dio vezan, sad to sam isto vidio, ali ja sam sadržaj vidio biti u medijima da su šerali. Tu su to najviše onako nekako mediji, gurali tvoje sadržaje u nekakve tuđe sadržaje. Kad komentiraš neke evente, doručini mi su tako nešto. Da, je. Sad se više ne mogu sjeti gdje sam sve ubacivali. Ono, volim kao, tako bocnit. Da, influenceri, youtuberi pričaju na tvoje sadržaje među ostalima koje stave unutar članka, pa sam tamo to vidio nešto. A mislim, bilo mi je zanimljivo iskomentirati šta se dešava, jer znam da će izazvati reakciju. Sad za neke stvari koje su tako aktualne i to su ti trendovi koje znam da prolaze i ljudi vole gledat. Volim bocniti dat komentar, ko šta Cigi voli mene iskomentirati da me ne voli u svim komentarima. I sad, nisi prvi koji je ovaj, i Giriček je nešto ne, bio. Ne, ja sam skroz u redu da, bote, i još je bilo par ja ljudi je bilo koji na nešto su, i Mio Matić kad je bio isto i on nešto sa Cigijem, ne znam šta je to. Ne znam, Cigi valjda me voli, evo te, nemam pojma šta se dešava. Pa, šta je to Cigijem?
Voli tako, ali vidi da je aktivan na svim ovim profilima da voli prokomentirati, tako da pusti nek čovjek komentira, ima pravo. Pa da, vidim da ono, ali ne znam zašto to ljude ljuti, to sam ti opitao. Mene ne ljuti, ali ja točno znam šta radi, pa mi je zanimljivo, pa ono, neka, slobodno. A čovjek je profesionalni troler, mislim šta. Isuse, idemo pošteno. Da. Kaj, Simo, pa to mi je nekakav sadržaj reakcije generalno, kad radiš na bilo što, a ima nekakav humorističku notu, jel ono, dobiješ nekakav ono, kontra... Rijetko, baš rijetko. Šta moram paziti jako je, puno su osjetljivi ljudi na vjeru, i kad im se to spomene, ja sam ono poprilično otvoren da uopće nemam nikakvog doticaja s time i ne želim. Znači, prije sam se zna iznervira kad ljudi ne mogu prihvatiti moje, što ja ne ide, na primjer, u crkvu, ili ne, a ja prihvatim sve ostale. Znači, što se mene tiče, budi doslovno stup od struje ako ti to želiš biti. A sam nekako ogugla. Samo pazim sad takve stvari da nužno ne spominjem, ne komentiram. Ha, ali dobro, mislim, ono, reakcija, recimo, kad komentiraš, mi smo imali, znali, ima s tim, ono, nekakih, onako posredno nam kažu, znači, mišljenje, kad pričamo, ne znam, Dora konkretno, jer nisam nešto ne gledao Doru, ali ono, tipa Eurosong, pa kad se tu izrugujemo sa nekim izvođačima, jako ih zna naljutiti, ovo jako. Meni ti se desilo da sam zna iskomentirati, i onda bi mi se, tipa, 3 tjedna nakon bi mora te ljude biti s tim ljudima u istoj prostoriji. I onda je zajebano, i onda ti je radije šuti i nemoj. Ono, nekad sam zna baš pošteno posrat nekoga, kako se nema pojma šta nosi ili kako se ponaša. I onda za 3 tjedna moraš doći i javiti se toj osobi. Mislim, ja još uvijek stojim pri tome, ja tim ljudima mogu doći reći, ej, usrali ste i bile bez veze, ali ne trebam ta neugodna situacija. Da, to se mi je desilo 100 puta, zovem ono, dođu mi gosti koji sam kritizirao 100 puta i onda to je već uobičajeno, znaš, ali to, ajmo reći, navikneš se, znaš, da, neko, jasno. Kroz neko vrijeme, ali opet, jednog, znaš, kad kritiziraš njihov rad, ali mislim da je baš taj glazbeni rad, tu su najosjetljiviji. Ako kažeš da pjesa smeće, aj oj, kuže. Ili ako kažeš da film neće smeće, okej, pjesma još nekako, ali ono, znaš, pjesmu sluša sa Bumiću bez 2 milijuna ljudi, pa što je meni smeće, 2 milijuna, ali, znaš, možda sam ja u krivu, možda se ukusimo da rasprave o filmu, i pogleda 20 ljudi u kinu film i smeće i opet se najbolje kužiš. A ne, ja sam naučio da, mislim, pogotovo internet ne možeš pobijediti nikada i onda ili iskomentiraš pa trpiš ili šutiš i niko te ne dira. Pa dobro, oni vide i reakcije, ali nisu baš da... Da, no, u njima priča. Pošte, pa to, da. To, da. Ima nekad faze, valjda kad volim nekoga, ono, prcnica strane i pa šta se desi. Ja, šta komentiraš sve? Kako je... Malo sam to sad prestao, sad sam skužio da ljudi vole... Mislim, kod tebe je rekao sam da je kod nas 95% muškaraca, 93% kod tebe kod žena u veliko postupku. 85% žena. Znači, ja baš slabo imam muške publike. Da, nemam pojma, sad sam skužio da vole influencere provlačiti kroz medije i onda ima nekad faze kad bi volio tako nekoga bocniti i znam da će završiti u novinama, onda to napravim, ali većinom se pokušavam držati sa strane. Mislim, Cigi je bocno. Ne, ali on mene je u svakom članku koji je izašao od mene, on je iskomentira. I to ja ne čak da upratim, nego svi jave meni. Znaš kada ti to kad kreneš na društvenim mrežama, imaš ekipu koja prati sve to, i onda pošalju, a vidiš šta je ovaj iskomentira. Ali ja bih volio znao čemu je problem. Zašto? Pitat ćemo ga šta... Kaj, pitajte ga, idući put, šta ne valja. Pitat ću ga, da, pa pitajte to nama. Cigi je meni skroz cool, volim za evaciju, ali evo. Česta mi je tu gost. Znam ja da je, bez brige. Meni je njegova epizoda bila vrlo zanimljiva. Da. Ali ja njemu evo nisam. Ne, dobro, vidi, kaže ti on ti komentira sve živo šta. Neka. Pa čak, ali to ti je reklama dobra, mislim, mene ne komentira nikad ovaj. Ne radim nikad reklamu, mislim, mi njemu radimo stalo reklamu, nema nikom ovaj. Čak ni meni, ni Pintarić, to ne, nije u redu ovaj, da. Treba biti njega malo, naš. Pozovite me u jednu zajedničku pa da pričamo. E, pa to bi bilo dobro, da. Da. I da, rekao sam da bi njemu bilo dobro, on i Lucio Lugomer njemu zvati ovaj. To je bilo, znam, super podcast Cigi i Lucio Lugomer. Bilo bi. On stalno pegla po njoj. Ja. Bilo bi interesantno vidjeti ovaj, njih dvoje zajedno. Ali mislim da, mislim da on može više istrpit zebancije i da njega jednostavno boli dupe, a ja mislim da tipa da ja sidnem s njim da bi se izživcira. Pa jer ja ne bi to trolanje moga, mene bi dopizdilo. Da, ali nema veze šta pa te zanimljivo. Pa viš, mi tu šta pa prepucavanja budu i s njim i sa drugim ovaj šta.
A ta emisija koju je imao na, geto, na RTL-u imao, pa to je bilo onako, mislim, izvlačio maksimum iz, iz formata. Ono što je, da. Da, pa dobro kaže... To, te... Malo vi njega bocnite, svidit ćemo se. Da, da, to definitivno. Da, cigi, ciguli, miguli. Ja ne znam, inače se Cigi javi ovako, sad baš gledam, ovaj nije mi se javi, inače Cigi kad gleda, ovaj se javi uvijek, da. Automatski mi se javi s porukom, ali očito da ne gleda, znaš, da gleda. Da gleda, sad da bar gleda. Da, sad bi to iskomentirao. Ne, ne, pogledat ću on kad ću mu ja reći da ovaj baci oko. Mm-hmm. Baci, da baci oko. Ali ne, generalno te, taj ovaj moment komentiranja i nečeg nastupa i to kod nas nisu baš ljudi skloni tome. Mm-mm. Mislim, ja ne volim nijaka me vrijeđaju, ali sam se navikao pa onda, znaš. Mislim da kad se baviš ovako javnim poslom, da baš ovakve cigeve komentare jednostavno moraš slušati, to je u redu da ih slušaš. Možeš ih izabrati, ne iskomentirati, ali ja volim. Meni je drago kad neko to tako bocka. Neka bocka. Pa, ima dosta tih ovih star... Šta rade naši glazbenici, to nešto na Instagramu, ali tako da? To mi baš Cigi rekao, ovaj, pa samo da to... I se on se prati. Da, da, tamo isto su ono, zna biti baš kad, samo baš ono kad uvate nekoga, ona samo pegla ono. Pušta. Mislim, iako ka, ono što se to vidim da objave, je stvarno nekad zna biti cringe od strane glazbenika. A čekaj, Cigi voli kad se njega komentira ili ne voli? Pa... to je bilo zanimljivo, da. Ali to da. Niko ne, ali ja ne znam, niko iz nekog... A ne, ali vi ga ni ne pitate. Čak pa, čovječe, kad se njega gleda, baš ste se usrali kraj njega. Pa ni, ja nisam, ja nisam. Ali kad ja ne komentira generalno kako se neko oblači, znaš, pa onda... A jasno. Niti on mene ikad komentirao, ovaj, zašto zna da, on, sad, da ajmo reći, ne obraćam... Nema šta previše. Ne obraćam pozornost, sad još pretravo da te dio da bi sad... Ili oblaču nešto što mi, da, što mislim da mi stoji baš brigama. Kuviš, ali ovaj, meni sve jedno kako se ko oblači. Pa onda, znači, nemam taj moment, ali neko, ja da mene on komentira, s tim da mene boli briga, ali da me nije da me boli briga, onda bi vjerojatno ja njemu vraćao ovaj... Jasno. Šakom i kapom. Da, ovaj, šta radi naši glazbenici, isto tako vidim da dosta to se komentira i meni je zanimljivo onako pogledat neko da, šta... Da, super je. Nekad je super. Šta se objavi, ali taj komentiranje mode i to... nije tvoj forte. Pa ne samo to, ali gledao sam onaj prije, onaj Glamour Cafe i to. Pa kad je to bilo aktualno, ovaj, bilo je zanimljivo. Samo izgledam što čini mi se da to sve manje i manje toga ima. A naravno. Da, ne znam, ovaj, u biti. Šta, gdje bi još htio putovati, evo nekako da zaokružimo s tim. Pa ćemo ići da Q&A, Martan, slaži tamo pitanja. Slobodno baci se. Japan, to bi išao u četvrti mjesec, u proliće. Jesi već uzeo karte, nisi? Ne. Ali to bi isto volio otići s agencijom, nemam pojma. To mi znam bilo... Bio sam, ja sam ti bio tamo, pa onda ovaj... Dobro ti uzeti karte puno ranije. Da. Mm. To bi i Australija me privlači isto. Zapravo to, Amerika me uopće ne privlači, to mi nikad nije bilo nešto previtjerano zanimljivo. Sad su mene, su ti dosta navukli na Ameriku, ono kao... priroda i taj žiro, znaš. Lipo je. Priroda je... A mi da su oni dosta specifičan narod, tako, tako da... Mislim da su u svakom posebe porećemo, da. Ali da je to bila Azija, bi zapravo bilo sad nešto iduće. Mm, Japan ti super, to je ono, definitivno. A ti, osim Pariza? Ba ne, to sam ovako uzeo. Random. Zato je bila dobra opcija. Pa nemam pojma, ne znam sad, bio sam sad ono... Šta ti bilo najbolje? Pa nemam, bilo mi sad super ono, Peru i Boliviji, to mi je bilo... Odlično mi je bilo. Zadnje, ali onako u biti... Kako kada, ono, mijenja se to. Bio mi sudan, pa bio mi odličan Japan isto, ne mogu reći. Jasne. Japan je baš onako za sebe, ono, ima, jer ima sve onako. Baš sve ono, i super je, jednostavno predivno. Super. To ti evo preporučujem. Oče, obećajan idem, 100%. Ništa, evo, Q&A za koju minutu, a mi ćemo malo piš pauzu uzeti. Može. Ta-dam.